Čarlijao je proletnji vetar, mada besmo tek u prvoj polovini aprila. Istina, zima je još jednom pokušala da produži svoju vladu, ali je kroz noć sa grmljavinom nad Stockholm stizala južna buja. Sa opranog nebesnog šatora moćno i vrelo je sijalo sunce, dok se ne rastopiše i posljednji prljavi ostaci snijega. Bare usahnuše, drveće samo pružaše svoje ukočene promrzle ude i stresaše za sebe velike grudve snega. Bilo je vreme mutnja i novih nada, kad je život, sreća i divota. Robe Ilkinse, ovo vreme zaludi najtreznijeg čoveka. Fred Hellington, moj prijatelj i kolega, otvorio je toga dana širom prozor našega stana i kao zarobljeni orao gledao u sunčani proletnji dan, dok sam ja uzdišući sedeo kraj stola za pisanje i pregledao ono malo pošte što je došlo. Obojicu nas beše napalo ono neveselo, tmurno raspoloženje, koje samo onda napada mlade detektive koji vole avanture kad izostanu zanimljivi slučajevi. Ali mi, Robe, treba da zahvalimo Bogu što nam dobro ide i da odemo na doručak. Tom se predlogu neću opirati. Hoćemo li u Continental? Naravno, najskuplji i najbolji u celom Stockholmu. Ovo je zaista vrlo ukusno. Hoćemo li sad nešto slatko? Radije bih još jedan bokal ovog crnog piva. Vrlo je dobro. Nije li ono John Borg? Slavni policijski pristav. Johne! Hej, Johne! Gle, gospoda Harrington i Wilkins. Ako sam želeo da porazgovaram sa nekim, onda ste to vi, gospodo. A šta može da zabrine čoveka s tako strašnim pesnicama? Pesnice? Kada bi od njih sve zavisilo. Ovdje je reč o naročitom ološu. Pogledajte onog gospodina koji upravo izlazi iz restorana. Sa gospođom? Da. Sada ima i ženu, i novi pasoš i novo ime. Ali bolje da vam ispričam sve po redu. Pre 4 nedelje u noći tog čoveka napale na ulici skupina šatrovaca. Odmah sutradan došao k meni u policiju i doneo svoj pasoš. Rekao je da se zove Levinski, da je poljski jevrej i doktor nauka. Pre beše član revolucionarnih društava, čijim se pripadnikom više ne smatra, jer su tamo većinom fanatične egoiste. Nedavno se iz Rusije preselio u Švedsku. Kad bi bolje poznavao švedske prilike, ne bi baš kod policije rastrubio svoju nihilističku prošlost. Frede, kod nas se sudi samo za dela, a ne i za načela. Može biti, nastavi. Doktor Levinski se toliko bojao novog napada da je od policije zatražio stražara da ga svake večeri prati od laboratorije do kuće. Želeo sam da otkrijem otkuda dolazi doktorov neobični strah, pa sam samoga sebe postavio na tu dužnost. I baš sinoć, tokom posljednje od tih noćnih šetnji, on mi se poverio. One večeri, među napadačima, nalazio se jedan mali, bledi mladić, skoro devojačkog izgleda, jedini koji je nakon napada uspio da umakne stražarima. Bio je obučen u kratku crnu bundu i kose i oči behovo crni. Levinski je govorio da je taj mladić gori od satane, pravi zao duh sa očima koje sve vide i ušima koje sve čuju. Tada se pred nama pojavio taj tip, kao da je iz zemlje izrastao. Za čas se gledahu nepomično i nemo. Potom crni izvuče nož. Sa glasnim uzvikom bacio sam se na njega. Tada neočekivano doktor izvadi pištolj i sve snage me njime udari po potiljku. Kada sam došao sebi, obojica behu nastali. Nečuveno. Levinskog više nismo mogli da pronađemo. Laboratorija prazna, iz stana se upravo tog dana iselio. Međutim, jutro sam ga sasvim slučajno ugledao na ulici sa nekom ženom. Pratio sam ga dovde. Zašto ga nisi uhapsio? Kako sam mogao? Rekao je da se zove profesor Menčikov, da je čuveni violinista i da za koji dan sa svojom ženom daje koncert u muzičkoj akademiji. Pokazali su mi pasoše. Prokletnik je govorio istinu. U Stockholm su prispeli pre 10 dana, a Levinski je prvi put napadnut još pre 4 nedelje. A ti si ipak siguran da su doktor i profesor jedna ličnost? Sasvim siguran.
Samo me jedno zbunjuje. Levinski se nikada nije odvajao od svoga dvogleda u crnoj torbici. Vidjeli ste ga? I malo čas ga imao. Ali je torbica bila žute boje. Šta je, momče? Pismo za gospodina Borga. To sam ja. Ko ti je dao ovo? Gospodin profesor Menčikov. Dođe ovo, pročitaj ovo, Frede. Molim vas, dođite gore u sobu broj 30. Sve ću vam objasniti. Josif Levinski. Pa da čovjek ne iskoči iz kože. Ali neće dugo čekati na mene. Za 2 minuta ću ga odneti na jedno mesto gde ćemo... 2 minuta! Frede, ne dopada mi se ova stvar. Ni meni. Mislim da je zamršenije nego što John veruje. Molim te, dodaj mi te novine. Čini mi se da sam video najavu koncerta profesora Menčikova. Izvoli. Ti smatraš da su doktor i profesor ista ličnost? Za ime Boga, Robe, slušaj ovo. Sinoć se u kući konsula Langa zbio nemio događaj. Ukradeni su adiđari gospođe Lang. Srećom, kradljivac je brzo pronađen. To je jedan Englez po imenu Archie Bradford, koji je uhapšen iako je kod policije poricao delo. Nakit neprocenjive vrednosti pronađen je u jednom stolu u njegovoj sobi broj 30 u hotelu Continental. Frede, evo sobe broj 30. Otključana je. Ali soba je prazna. Čekaj, šta je to na podu? Krvavi trag. Ovdje, ispod stola. Neko telo. Pa to je John Borg. O, Bože moj. Nož. Kola iz društva za spasavanje stigoše brže nego što smo očekivali. Ali rana na grudima Johna Borga beše teže na što smo se nadali. Dok su ga iznosili iz kola, samrtnik se iznenada pridiže na nosovima i zveraša pred sebe grozno dašćuće. Za trenutak, 2 sedjaše tako. Posle se opet sruši sa uzdahom na nosima. Gdje je kraj? Jednako ljuti, koliko i tužni. Fred i ja uzeli smo jedan taksi i vratili smo se u hotel Continental. Tu se odmah dadosmo u prikupljanje izjava mogućih svedoka. Profesor Menčikov, violinista. Oko 12 sati sreo sam ubijenog u restoranu hotela. I ja i moja supruga bili smo zapanjeni na razumljivim optužbama koje mi on uputio. Potom sam otišao u svoju sobu broj 227, gde me je već čekao gospodin Val, urednik ovdašnjih novina. Ostalo vreme proveo sam u sobi u razgovoru s njim. Ubijenom nisam slao nikakvu poruku. Erik Len, dečko kod lifta. Gospodina profesora i njegovu ženu digao sam oko podne na 3. sprat, gdje ih je već 10 minuta čekao jedan gospodin iz novina. Otišli su u sobu. Četim nešto kasnije, profesor mi je donao pismo za gospodina Borga. Bio je u istom modelu, jedino je skinuo žutu torbicu sa dvogledom koji je pre toga nosio. Negde pred ručak izašao sam u unutrašnju avliju da se malo nadišem zraka. Tamo sam video jednog malog, bledog gospodina u crnoj bunti kako posluje oko električnih kablova. U ruci je imao crvenu torbu za spise i predstavio se kao direktor munjare. Pitao je kako odatle može da prođe gore. Pa sam ga uputio. Posle 1,5 sata video sam ga kroz kuhinski prozor kako žurno izlazi istim putem. Crvenu torbu više nije nosio. Moje ime je Simon Berry, nadzornik kuine. Sobarica 2. sprata, Edith Philipson. Da, nešto posle 12 sati profesor Menčikov sišao je sa 3. sprata i uputio se prema sobi broj 30. Ne mogu se baš zakleti da je to bio on, jer sam žurila u večeraj. Nije bilo nikakvog dogleda. Crnog čoveka u bundi nisam videla. Tako je početak istrage umjesto očekivanog razjašnjenja doneo još veću konfuziju. Ipak,
Tog popodneva uputili smo se u posjetu konsulu Langu, jer nas je tamo vodio jedini trag koji smo imali. Novinska vest o skupocenim Adidžarima i njihovom kradljivcu, do jučerašnjem stanaru u sobi broj 30. Izvolite, gospodo, uđite. Krađa Adidžara odigrala se baš u ovoj sobi. Gospodine konsule, možete li nam tačno prepričati ceo događaj? U jednom trenutku, za vreme plesa, mojoj ženi je pozlilo, pa je zamolila jednog od gostiju, Arhija Bradforda, da je doprati do svoje sobe, ne bi li se malo odmorila. Pre nego što je prilegla na sofu, skinula je sa vrata svoj skupoceni nakit i spustila ga na ovaj stočić pored zida. Tada je za trenutak izgubila svest. Kada se probudila, u sobi više nije bilo ni Bradforda, ni ogrlice. Da li ste pozvali policiju? Naravno. Adidžari su bili toliko vredni da se skandal više nije mogao izbeći. Englez je u početku poricao krivicu, ali je priznao kada je stigla vest da je nakit pronađen u njegovoj sobi u hotelu Continental. Šta to radite, gospodine Hellingtone? Tako sam i mislio. Pogledajte, noge stola prikovane su za pod. Nemoguće. Osvedočite se, imali su lak posao. Hulje jedne. Adidžari su ukradeni iz susedne prostorije, kroz tajni otvor. Rekli ste da je Englez sigurno imao pomoćnika. Možda je to neko od vaše posluge? Ne, to su oni. Znao sam, to su podzemni. Gospodine Lang, smirite se, šta to govorite? Posle neuspele pljačke primio sam 3 pisma, potpuno iste sadržine, odštampana. Evo, ovdje su, pogledajte i sami. Nemojte obraziti sebi da su Adidžari vaše žene u sigurnosti zato što nam prvi pokušaj nije uspeo. Budite uvereni da ćemo taj nakit ma kako dobiti u svoje šake i da ćemo u tom cilju žrtvovati sve, svoju slobodu pa i život. Potpis Podzemni klub. Strašno. I možete li mi sada pokazati te Adidžare? Evo ih ovdje u kutiji sa skrivenom pregradom. Bože, kako sijaju. Da, ako sam dobro razumeo, vi one večeri niste objavili veritbu svoje ćerke i mladog gospodina Dicksona? Ne. Posle svega što se dogodilo, to više nije bilo prilično. Vrlo dobro. Ako želite da se oslobodite pritiska tog podzemnog ološa, onda me pažljivo slušajte. Bilo bi dobro da sutra uveče ponovo priredite prijem na koji ćete pozvati iste goste, sve do jednog. Naravno i Rob Wilkins i ja bit ćemo tu. Smislio sam jedan dobar plan. Vrlo ljubazno od konsula Langa što nam je ustupio svoj automobil. Ne shvatam, Frede, kako možeš biti tako dobre volje? Zabavila me misao kako će biti neprijatno iznenađenje za Bradforda kad ga oslobode. Kako to razumiješ? On je potpuno nevin. Adidžari još nisu nađeni. Ti dragulji što su nađeni u njegovoj sobi i koji su sada u kući Langovoj ne vrede ni 50 kruna. Kamenje je izmenjeno. Jesi li sigurno? U potpunosti. I sam znaš da se dosta dobro razumem u juvelirstvu. Pa da, ali zašto se onda Englez dao zatvoriti? To je ono što moramo otkriti. Ja mislim da su se zaverili protiv njega. Podzemni klub? Naravno, ukoliko i on nije njihov član. Baš kao i Levinski. To su pitanja koja za sada ostaju bez odgovora, jer mi se čini da delanje podzemne gospode nema mnogo smisla. Oni napadaju doktora, ali mu poštede život. Potom ubijaju jadnog i nedužnog Johna Borga. Kradu Adidžare, zadržavaju prave, a vraćaju lažne. Onda počinju da šalju preteća pisma. Najzad uspevaju da pošalju u zatvor Bradforda, koji je nevin. Iza svega toga možemo za sada da naslutimo samo jedan cilj. Uznemiravanje redarstva, možda i celokupne javnosti. Ali ko bi mogli biti članovi te organizacije? Za jednog smo sigurni. To je bledi čovek u crnoj bundi. Pretpostavljam da su Levinski i Bradford nekada bili u podzemnom klubu, te da ih njihovi prijatelji sada progone zbog nekakve izdaje. Sjeti se da Levinski nije želeo da oda ime Crnoga. A profesor Menčikov? Naravno, ako on i doktor nisu ista ličnost. Od ove
ove istorije ne znam da li sam imao zanimljivije, gospodine Hellingtone. Mislite, dakle, da imamo posla sa celom četom lopova? Da, ja sudim tako. Svakako mi Bradforda morate staviti na raspoloženje. Da ga otpustim iz hapsa? Pa znate li vi šta ištete? Dobro, onda neću dalje da vam smetam. Samo razmislite. Da li želite i dalje da držite nevinog čoveka i da li hoćete da pustimo ubice Johna Borga da kidnu? Zbogom, gospodine načelniče. Stojite za trenutak. Imam poverenje u vas. Malo čas sam naredio da Engleza dovedu ovamo. Saslušat ćemo ga zajedno. Izvolite, gospodine Bradforde, uđite. Šta želite od mene? Da date izjavu o krađi Adidžara. Ništa? Vrlo dobro. Gospodine detektive, počnite. Vi priznajete da ste počinili krađu, ali za to nemate dokaza. Ja tvrdim da ste nedužni i dokaze imam. Upravo sam ih izložio načelniku i on se složio sa mnom. Ko ste vi? Jedan čovjek koji ima iste neprijatelje. To ne verujem. Lepo. Ali kao potvrdu dopustite da vam predam ovo pismo. Konsul Lang vam se izvinjava i moli da se pojavite kod njega večeras u 6 časova pri ručku. Molim, pročitajte. Lepa vam hvala. Predajte moj pozdrav konsulu, ali je to nemoguće. Vidite da sam uhapšen. Ne, gospodine Bradforde, vi ste slobodni. Slobodan, za ime Božje slobodan. Ne, to ne može biti. Vi valjda znate da ovo nije hotel. Prosto morate da idete. Molim vas da me zadržite u hapsu, bar do večeras u 6. Gospodine Bradforde, jedno pitanje. Što se bojite? Na to vam sada ne mogu odgovoriti. A kada biste mogli? Večeras. Neću da ne priznam. Te večeri oblačio sam vrlo nevesno svoj frak. U predvorju Langove kuće skupili su se bili članovi stokholmske novčane aristokratije. Kad sam stigao, Hellington stajaše pod jednim skupom palma i razgovaraše veselo sa domaćicom koja na sebi nosila sudbonosne Adidžare. Njeno lažno kamenje sjalo je po njenom vratu i kosi, tako da bi se i oštrije oko od moga prevarilo. Sasvim blizu njih stajaše slavljena, divna Judita Lang u društvu jednog lepog mladića. Odmah shvatim da je to mladi poručnik Dixon, njen verenik. Za ručkom konsul je objavio srećan događaj, zaruke svoje ćerke. Tada je od stola ustao Fred Hellington. Za gospodina konsula me vezuje dugogodišnje prijateljstvo. Tako oprobano prijateljstvo je kao drago kamenje, sjajno poput bleska, kao zvezde ili, da uzmem bliže upoređenje, kao drago kamenje naše drage domaćice. To drago kamenje postaje tako za nas probno kamenje života, učitelj naš. Baš zato treba ceniti dobrog prijatelja, jer zapamtimo dobro, ima i lažnih dragulja. Strašan poraz, dragi Robe. U stvari govorio sam samo jednom licu, ali mi se nada da ću ga danas naći nije ispunila. Da ne misliš na crnog? Da, na njega. Jesi li posmatrao lice Bradfordovo? Da, ali tiše ide. Gospodine, molim vas jednu reč. Reći ćete nam zašto se bojite? To ću vam reći kad mi se bude svidelo. Reč je o nečem drugom. I u Engleskoj beše jedan čovjek koji se meša u moje poslove. Sahranjen je u Oksfordu. Sada me izvinite. Idem u salon. Pa, stari prijatelju, vreme je da pođemo. Kuda, prijatelju? Noćas je koncert profesora Menčikova. Hajde da čujemo kako svira jedan lupež. Pred muzičkom akademijom uskoči smo u jedan taksi i odvezu smo se do Kontinentala što smo brže mogli. Pazeći da nas ko ne primeti, popeli smo se na 3. sprat, gde se nalazila soba profesora Menčikova.
Vrata su bila zaključana, ali kakvi bismo detektivi mi bili kad uz sebe ne bismo stalno imali lažni ključ? Tiho, Robe, niko nas ne sme čuti. Proveri jesu li navučeni zastori na prozorima. Da, spušteni su. Možemo da upalimo svetlo. Boga mi, ništa posebno. Obična hotelska soba. Još jedan promašaj, stari momče. Pogledaj ovamo, na tim notama. Crvena lisnica koju je Crni nosio. U njoj je Brzojev, međunarodni. Profesoru Menčikovu, Stokholm. Novci stižu u utorak 51. Primanje kroz Stokholm, ovde kupovina nesigurna, Charlie. Šta ovo ima da znači? A, dragi profesore, dakle ti praviš pazare u Londonu. Lepo, vidjet ćemo kakva je to trgovina. Sad je bar jedno sigurno. Menčikov pripada udruženju. I još nešto. Verovatno je da je onaj Crni vođa cele bande. Profesor bi uništio Brzojev, ali ga je sačuvao za svog šefa. Zato ga je i stavio u lisnicu. Možda je Crni ipak večeras bio na primanju. Pogledaj, Frede, dvogledi. Jedan je u žutoj, drugi u crnoj. Dvogledi? Ne, druže, torbice su prazne. Poznaješ li taj miris? Grom i pakao. Ovaj bih miris poznao među hiljadama. Da, to je dinamit. Ovo je već bolje. Naš topli stan, vatra u kaminu, viski i soda. Sad zbijmo naše pametne glave. Imaš pravo, stvar je zrela za bitku. Shvataš li da oni zaziru od nas? Ti podzemni gadovi. Misliš da su oni svesni da smo im u tragu? Sasvim je tako. Ne bojte se, gospodine Hellingtone, mislio sam da me čekate. Eto, ja sam na raspoloženju. Gospodine Wilkinse, ostavite pištolj, neće vam biti potreban. Gospodine Bradforde, pre svega recite nam, jeste li pošten čovek ili lopov? Nisam ni jedno od oba. Ja sam David Denken iz Londona, detektiv Scotland Yarda. Evo moje iskaznice. Gospodine kolega, pozdravljam vas. Ja se radujem što imam čast prema jednom članu slavnog detektivskog društva. I mi smo jedno vreme bili njegovi članovi. Vaše ime mi je dobro poznato, gospodo. I vaša slava. Zato mi je radost veća što idemo prema istom cilju. Svi gonimo jednu internacionalnu bandu koja radi sa nedostižnom hrabrošću i bezobzirnošću. Ja sam ih gonio u Londonu i u Parizu. U Lisabonu i Rimu lovio sam ih u pravim hajkama. U Varšavi i Petrogradu. Ušao sam im u trag, ali su mi umakli iz mreže. Ovu ranu na vratu zadobio sam u Milanu, nožem, a u grudima mi je ovdje još uvek metak što su ga u Berlinu sabili u mene. Sad su u Stokholmu, a i ja sam tu, David Denken. Gospodo, hoćete li da zajednički produžimo dalje? Još pitate. Mi smatramo da im je vođa Crni čovek u bunti. To ste tačno pogodili. Ja mu ime ne znam, ali sam spoznao da je snažan kao lav, prevrtljiv kao zmija, a besavestan kao čovek. Kad sam se pitao nije li on sam Sotona, svakako je član nekog tajnog francuskog anarhističkog društva. Levinski i Menčikov su blizanci, rođeni u Varšavi. I njihov pređašnji život odaje političku pozadinu. Genijalni su. Mišice i živci su im čelični. Samo je šteta da sve to upotrebljavaju na zlo. A gospođa Menčikov? To mu nije žena nego sestra. I ona je zanesenjak prevrata i rušenja. Ali je zanima više teorija nego praksa. Kad zatreba udariti sekirom, trgne se i pokoleba. Šta je upravo cilj te bande? Drže se za izabranike sudbine i misle da se mešaju u tok sveta dok grabe za nož i prazne banke. Ne bih se čudio kad bi verovali da se bore za pravdu i baš ih to čini opasnim, ali ja sam rešio, gospodo, da branim naš nasleđeni poredak. To vam služi na čast, gospodine kolega. Rešio sam da istrebim te podzemne. U ovoj godini skupili su ogromne svote, oko 30 milijuna, a želja im je da pribave još više, da bi lakše izveli svoj stravični poduhvat. Zar vi znate šta oni spremaju? Više od toga. Poznajem ulaz u podzemni pakao. Onda za ime Božije treba na posao. Ništa mi neće biti milije. Imate li pištolje? Naravno. Robe, daj naše kapute. Smem li da ponudim i vami drugo odelo? Imam veliki izbor.
za mene. Revolver držite na gotovo. Nijednu reč i nikakvu svetlost. Hladno je i mračno. Osjeća se leden, podrumski vazduh. Idemo. Bradford je išao prvi, Hellington za njim, ja na kraju. Prsti nam stiskahu oroz revolvera. Iznenada sudario sam se sa Fredovim telom. Udarac. Posle se ne sjećam više. Kakva je ovo soba? Izgleda kao sudnica. Tiho. Izgleda da kulje pristižu. Bože, ima ih na desetine. Svi su pod maskama. Ipak, ona dvojica moraju biti Levinski i Menčikov. Eno, jedne žene. Sigurno im je to sestra. Onaj mali u sredini im je vođa. Crni. Gle, kao da će da progovori. Pozdravljam vas u podzemnom klubu i nadam se da ćete se prijatno osjećati. Veoma prijatno, ovako vezani. Huljo jedna. Upozoravam vas da su takvi izrazi kod nas neobični. Promislite da ste u društvu džentlmena. Ako su ubistvo, krađa i ostali zločini glavna crta džentlmena, onda smo zaista zapali u birano društvo gospode. Nazivajte stvar kako hoćete. Vi sudite po starim, izlapelim pojmovima, ali mi polazimo od sagledišta budućnosti. Ona neka sudi o nama. Hoćemo da stvorimo svet u kome nema vlasti, tirana i nema prevrtljivih zakona. Hoćemo svet u kome će se živeti u svetlosti, radosti i slozi. Žao nam je što čovek kao vi, gospodine Hellingtone, sa zasenjenim pogledom ostaje na strani protivnika naših. Lepo. Zasad ste vi gore, ali pazite dobro, sreća se obrće. Vrlo je milostivo vaše priznanje da smo mi gore. Mogu vas umiriti. Tako će i dalje ostati. Hoćete da nas ubijete? Vi sami ste tog temi. Ali sada imamo važnije poslove. Seme, izaberi trojicu najšakatijih i odnesite ih u onu sobu. Robe, probudi se. Plavat je u kući, stari druže. Dobro da, zašto je tako mračno? Gde se nalazimo? Pali smo u ruke podzemnima. Šta su učinili sa Devijem Denkenom? Jesu li ubili? Ne daj Bože. Srećom nisu, Ilkinse. A to čini mi se mogu da zahvalim gospođi Menčikov, baš kao i vi. Gospođi Menčikov? Bolje reći gospođici. Ona je zapravo jedno divno stvorenje koje se grozi krvoprolića. Braća su je zavela na stazu prevrata. Verujem da se ona založila da nas ostave u životu. Uostalom, najstrašnije od svojih zločina, oni su i do sada tajili od njih. Ojo, ja čorava koka, prokleto magare. Skandinavska banka. Da, mi smo u tunelu između ulice Westerland i banke. Sad sve razumem. I ubistva i krađe i zašto su baš ovo mesto izabrali za svoje skrovište. Ženijalno izmišljeno. Ubili su 3 zeca odjednom. U krugu od 100 metara odavde nalaze se i laboratorija Levinskog i Langova kuća i zgrada Skandinavske trgovačke banke. Upravo je ona cilj njihovog glavnog plana od kojeg su želeli da odvuku pažnju policije. Pljačka banke. A dobro, a šta onda, Frede, znači ovaj Brzojev? Molim vas, kakav Brzojev? Banda ga je dobila ovih dana. Sadržina glasi: novci stižu u utorak 51. Primanje kroz Stockholm. Možda razumeju broj voza ili broda kojim će taj novac stići. Imam ga, zlato zemaljske banke. Čitali ste u novinama da država hoće da podigne broj papirnog novca. To je samo onda moguće ako umnože rezervu u zlato. Stvar je prosta kao za pušač. U utorak vozom broj 51 dolazi zlato zemaljske banke. Ako se ne varam, taj voz stiže u Stockholm uveče oko 10. I reč kroz svakako ima tajni smisao. Možda tunel? Svakako tunel. Tunel. Redermalski tunel pred stanicom. Jedan od 2 koloseka u tunelu baš sad opravljaju. Dakle, ako banditi skretnicu postave krivo, voz će se razbiti o stenje i oni će moći da pokupe zlato i uteknu gužve. Mi smo ovde prisiljeni, nemoćni da sve to... Ne,
Moramo se osloboditi. Tu rečenicu bih hteo vatrenim slovima da urežem u ove zidove. Nije reč o novcu i blagu. Igra ide na život stotina nevinih ljudi. Ali kako ćemo izaći odavde? Prvo ćemo se odvezati. Stari druže, ti imaš dobre zube. Pokušaj da pregrizeš ovo uže na mojim rukama. Sad, kad su nam barem ruke i noge slobodne, da održimo pregled nad oruđem koje imamo. Stari je običaj moj da zašijemo u postavu kaputa džepnu lampu i nož. Šta ima kod tebe, Robe? Imam zarđani stari ekser, moju beležnicu i divit. Nepopravljivi moljče. A kod vas, Denkene? Nadam se, vi ste bolje opskrbljeni. Nož, nešto sitnog novca i jedna kutijica mentol šećera. Strašno, nemamo sata. Kad smo pošli u podzemni hodnik, odbio je sat 10:04. Ležali smo otprilike 1/4 sata onesvešćeni. Pregovori sa Crnim trajali su tačno 36 minuta i ja sam za svaku sigurnost brojao sekunde. Ovde dole smo 78 minuta. Sada su dakle 2 sata posle ponoći između nedelje i ponedeljka. Sad moramo na izmence brojati vreme. Dajte lampu da pregledamo sobu. Samo goli zidovi i čelična vrata. Živi smo sahranjeni. Iza levog zida je soba iz koje su nas doveli ovamo. Vrata, nažalost, nikako ne možemo probiti. Smatram da je iza desnog zida hodnik kroz koji smo ušli u podzemlje. Tu ćemo kopati. Na smenu? Svaki po 2 sata. Za to vreme druga dvojica spavaju. Mentol šećer ćemo podeliti. Džepnice nakvasite vodom koja kaplje sa tavanice. Pa kad ožednite, stavljajte ih u usta. Onaj koji je budan ne sme zaboraviti da broji sekunde. Hajde, raskomotite se, ja ću prvi prionuti na posao. Naš rad je mirno, od minuta do minuta, od časa do časa, lagano tekao. Što smo dalje stizali, sve teži bivao, jer smo morali da zalazimo u rupu i da radimo sad čučeći, sad ležeći. U ponedeljak posle podne dostigo smo 1 metar dubine. Kad nisam radio ni spavao, uzimao bih beležnicu divit, seo u kut kod bi stigla svetlost male lampe i provodio vreme time što sam vodio dnevnik. Ellingtone, probudite se, katastrofa. Naišao sam na stenu. Ćemo više nadesno u pravcu vrati, pa ćemo obići prepreku. Ponedeljak uveče 10 sati. Još 24 sata do dolaska voza broj 51. Radio sam 2 sata. Prljav sam, krvav i umoran. Sve sam skoro nokte pokrljao. U glavi osjećam tup bol. Posle rada pojeo sam jedan šećer. Muči me stomak, izaziva povraćanje i grčeve. 7197, 7198, 7199, 7200 sekundi. Napred, Denkene, na vas je red. Utorak, u zoru 2 sata. Rad još nije završen. Sve troje imamo u ustima mokre džepnice. Ruke su nam pune rana. Provodim vreme kušajući da ustima zahvatim vodu što curi od ozgo. Šta se dogodilo? Sam nožio skliznuo i probio mi ruku. Frede, on krvar. Brzo iscepaj košulju da ga previjemo. Brzo. 1 radenik manje. Utorak popodne 2 sata. Nova nesreća. Pri kopanju sam udario u kamen. Držak noža se skrhao. I ekser je već iskrivljen. Strašno žeći. Ne radimo više po 2 sata, nego koliko koji može. Hajde, Robe, hajde, još nije sve izgubljeno. Hajde, Robe. Ozbiljno mislim, kad bi pao u pakao, ti bi i tamo o svom položaju sudio ružičasto. Drago dete, treba se priviknuti prilikama. Žedan sam. Utorak uveče, 8 sati. Denken osjeća bolove u ruci. Ima jaku groznicu. Dali smo mu mokre obloge. Sada mirno leži. Čujem kako steni i Fredov nož kako grebe. Počinjem da gubi moć. Jedina mi je nada da ću se ugušiti i da neću dočekati da me žeđ ubije. Voz stiže kroz 2 sata. Nestaje nam oksigena. Boli me ruka. Utorak, uveče 9 sati i 20 minuta. Ponovo sam kopao, ali ništa ne učinih. Ubijen sam. A glava
Kroz 40 minuta sve će se svršiti. Moramo biti spremni za kraj, stari moj derane. Sad je sve jedno i tako nam više ne bi pošlo za rukom. Utorak, uveče, 9 sati 40 minuta. Bože, pomozi. Fred je skrhao i drugi nož. Okolo stenje, bez nade i užasno. Stani, Robe, stani. Ne diši. Čuju li se to koraci u hodniku? Neko dolazi ovako. Gospođo Menčiko, zar vi? Bila sam mlada, skoro dete. Govorili su o uzvišenim idealima. Savest me je grizla, ali ljubav prema braći uvukla me je. Sada ne mogu više. Spasite me. Kako bih da budem dobar čovek. Bože moj, to se mi slutilo. Brzo bežite. Neću krvoprolića. Samo znam put. Ali Englez i dama su zaostali. Nemamo vremena. Idemo na policiju. Ubiću. Sad je gotovo. Brzo, na ulicu. U slobodu. Nemamo vremena za tumačenje, načelniče. Dajte nam 2 revolvera i 1 crvenu zastavu ili maramu. Odmah uzbunite celo redarstvo. Uzbuna! Ištite vojničku pomoć. Opkolite okolinu Skandinavske banke. Zatvorite ceo kvart. Robe, uzmi automobil i juri na tunel. Moraš zaustaviti voz, pa da te života stane. Ja u drugim kolima jurim na glavnu stanicu. Bog ti bi u pomoći. Još 7 minuta. Adjeu, stari druže. Uspeo sam. Stigao sam do tunela pre voza. Još 1 minut. Crvenu maramicu stavit ću preko lampe i mahati da me mašinovođa primeti i zaustavi lokomotivu. Ali evo voza. Sad ili nikad. Samo da me primete. Stoj! Stojte! Stoj! Nisu me videli. Voz je ušao u tunel. Ali šta je to? Nema treska, sudara. Fred! Ženijalni Fred! Zato je žurio na stanicu da vrati skretnicu. Stigao je na vreme. Voz je spasen. Stanite, gospodo. Ne možete dalje. Kvart je opkoljen. Mi smo detektivi Hellington i Gilkins. Možete nas propustiti. Tako je, stražare. Šta više, oni su junaci večeri. Gospodo, izvolite proći kroz kordon. Pogledajte ko dolazi. Konsul Lang u društvu verenika svoje ćerke. Gospodo, ima li sve ovo veze sa mojim slučajem? Još pitate. Podzemni klub je raskrinkan. Nažalost, vođa im nije uhvaćen, onaj crni. Taj strašni čovek. A vi, gospodine poručniče, šta vi mislite o njemu? Ja? Ništa. Prirodno. Znači, više nemate volje da u Crnoj bundi dalje igrate ulogu vojvode podzemnog kluba. Šteta, perika vam je lepo stajala. Kakve to gluposti govorite? Dajte objašnjenja, inače ću vam biti sudija. Lakše, poručniče Dixon. Vašem dvoličnom životu je kraj. Ostavite taj mali revolver u džep. Draže sam spraviti se, ali pri razgovoru gospode ipak ne bi trebalo. Zašto vas nisam odmah ubio? Gospodine konsule, žao mi je što se stvar ovako svršava. Ali bi još gore bilo da je vaša kći pošla za najopasnijeg zločinca Evrope i najgoreg anarhistu. Upravo ste. Ispratite i gospodina Dixona do naše marice.
Robe, dragi mangupe, komedija se preko mog očekivanja dobro svršila. Život je u ostalom samo niz slučajeva. Jednome nož u srce, drugome divna žena, jednome smrt, drugome hleb. Šta još dodati na kraju? Naša spasiteljka i David Denken živi su i zdravi. Našli su ih u onom istom podrumu gde ih podzemni behu vratili. Uskoro se međutim pokaza da ih je jedan mali bog koji se provađa tim da se igra sa nama ljudskim pupoljcima ranio mnogo ozbiljnije i dublje nego što su bile povrede zadobijene u našoj avanturi. I jedno lepo junsko veče, kad je jorgovan cvetao, mahali smo za vozom dvoje sretnih mladih ljudi. U seriji Paukova mreža slušali ste reprizu dela Miloša Crnjanskog Podzemni klub. Uloge su tumačili Feđa Stojanović, Radoslav Milenković, Miodrag Radovanović, Slavko Simić, Vukosava Dunđerović, Nada Blam, Branko Vujović, Milutin Butković, Zoran Stojiljković i Milan Mihajlović. Lektor Nada Andrejić. Muzički saradnik Vladimir Jovanović. Ton majstor Tomislav Perić. Dramatizacija Miloš Krečković. Reditelj Ivana Vujić. Urednik emisije Aleksandar D. Kostić. Producent dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić. Urednik serije Olivera Kolarić. Proizvodnja dramski program Radio Beograda, decembar 1987. godine.